u Srbiji je sve popularniji zdravstveni turizam. Dobar spoj turizma i lečenja napravljen je u Gornjoj Trepči kod Čačka i dovodi sve veći broj gostiju iz inostranstva. Voda iz ovih najviše proučavanih izvora oplemenjena je mineralima i retkim elementima. Jedinstvena je u svetu po blagotvornom dejstvu na poboljšanje stanja obolelih od multiple skleroze. Ja jako volim ovde, lepo je, hrana je dobra, sve terapije su dobre, uvek se osjećam ovde dobro. Imam probleme malo sa leđima, vene i na nogama i onako radi rekreacije. Jednu godinu kad ne dođem, ja onda ne mogu zimu da prezimim. Sve veći je broj stranih turista, ali i onih koji su poreklom sa prostora bivše Jugoslavije. Za Vesnu Nikolić, koja živi u Berlinu, ovo je prvi boravak u Atomskoj banji. Meni jako pomaže. Ja sam osjetila dosta promene kod mene. Lakše mi je mnogo i ja ću opet da dođem. U potpuno rekonstruisanoj i modernizovanoj prvoj privatizovanoj banji u Srbiji u odnosu na prošlu godinu u ovoj turističkoj sezoni beleže 20% više gostiju. Ono što je naročito za nas bitno jeste i to da je sve veći broj gostiju koji dolazi iz Rusije. Mi imamo od ove godine potpisan ugovor sa najvećim ruskim osiguranjem Sogaz, tako da se taj broj iz dana u dan povećava. Veliki je broj i domaćih gostiju koji dolaze u Atomsku banju, naročito ugovori koje imamo zaključene sa brojnim sindikatima. Uz ulaganje u terapeutske, rehabilitacione i smeštene kapacitete i kvalitetom usluge Atomska banja obezbedila je dobre rezultate u posećenosti i ostvarenju prihoda, ali i značajno mesto u zdravstvenom turizmu Srbije.